Valentina Savić je već 4 godine selektor simpozijuma Svet keramike u okviru smotre umetnosti Mermer i zvuci. Evo, otvorena je izložba radova sa prošlogodišnjeg simpozijuma. Šta je to što nam vi možete reći o ovim radovima? Da li ste zadovoljni onim što je naravno urađeno i rađeno tokom prošlog leta? Lepo su ispali radovi, obrađuju sličnu tematiku, mada su različite tehnike u pitanju keramičke i različite generacije keramičara, njih 3. Sve su diplomirale keramiku, Slađana Danojević, Anđela Babić i Minja Đurđević. Inspirisane parkom Bukovičke banje. Ja mislim, lepo se uklapaju radovi u park i uz ovaj novi prostor. Kao neko koji je iz te struke, to je vaš utisak? Da, to je moj utisak da je to sve tako izgleda, da, kao deo parka. Koje su to tehnike korišćene i koliko se uopšte, kažete, to su različite generacije umetnica, koliko se razlikuje taj način rada? Pa jeste, vidi se kako oni razmišljaju, čime se bave, recimo Slađana Danojević je srednja generacija, on je grafički dizajner i te neki kontrasti koje ima u radu, to se vidi da iz grafičkog dizajna uzima neke elemente i koristi u keramici, verovatno i obratno. Minja Đurđević je radila u porcelanu, velike forme, što je za porcelan prilično onako zahtevno, što mora da je tehnički baš jaka, a onda tek ona ima tu neku svoju lirsku poetiku koja je kao baš onako neki lirski ekspresionizam, kako bih rekla. I Anđela Babić, koja je najmlađa, koja je skoro diplomirala i napravila jednu instalaciju koristeći 2 vrste gline mešajući, tako da stvarno onako različite tehnike, ali ista tematika, nekako ista nit. Za razliku od prošlih godina, izložba nije u galeriji, već u paviljonu. Kako vam se dopada ovaj novi izložbeni prostor? Lepo, sviđa mi se i lepo su radovi, baš lepo stoje tu, nekako je sve čisto, vidi se. Onako, baš je, da. Šta je to što pripremate za ovogodišnji simpozijum? Možemo li sad već da otkrijemo? Pa trebalo bi da dođe 3 učesnika, opet 15. avgusta, tako je dogovoreno. Doći će nam naš čuveni slikar, moj profesor nekadašnji Milan Blanuša, koji radi u terakoti i u glini već dugo godina, osim što slika. Doći će jedan vajer koji isto tako radi u terakoti velike formate. Ima ih po Beogradu i doći će keramičarka koja je sad na masteru, koja već ima neke internacionalne nagrade, izlagala u inostranstvu, onako perspektivno vidjet ćemo kako će se te 3 generacije, to su baš ovako razlike u godinama, ja mislim da će se odlično složiti, da će to biti sledeće godine odlična izložba. Renomirani umetnici rado dolaze u Aranđelovac. Jeste, da, mislim prvo zbog parka, ima muzej na otvorenom, pa onda postoji ta tradicija, nadam se da će se održati i da će biti sve bolje i bolje i u keramiju, sveta keramike, a i mermera i zvuka.